Što lupaš malo prije? Kako lupa glupo što je to nije normalno. Već prvi dan te znao da se nije. Znam da bi bilo to njima tvoje. Pa si sam je ruka prsti u rana palio. Para nema, para, para nema, nema para za kara. Dobra pesma. Da te voli malo je reći, ti si mi tako se zama. Ništa ne bi znala o sreći, da te još nisam pronašla. Da te voli malo je reći, ti si mu par po zvezdama. I ja ništa ne bi znala o sreći, da te još, da te još nisam pronašla.